Ćao drugari, ja sam Nadim, danas snimamo GTA San Andreas trke, tu sa nama je Esmir. Linkovi naših kanala će biti u deskripciji. Da, danas ćemo odraditi te Los Santos trke, kao što vidite ja imam sad tu neonke, znači neonke kidaju. Znači, A ja sam malo nešto nabuđao. Da, i on je flaša. Ne znam, ako ste vidjeli u prošloj epizodi nije bilo neonki, to jest, nisu bila zato što nešto puno bugu mi GTA San Andreas. Nije mi htjelo čitat neonke, a sad neonke radi. Da. Ovdje neki prolazimo kroz neke uličice. I ponovo ćemo ljudi da igramo 3 trke. Da, znači 3 trke u Los Santosu, a u sljedećoj epizodi ćemo uraditi Las Venturas. I laptiruša mi po ekranu hoda, ali nema veze. Znači, ja tu vodim, Nadin je 120 km iza mene i pogledajte ko će na kraju da pobjedi. Da, dobro ste pogodili, naravno ću ja. Jel' tako, Nadine? Da. Da. Moram se složiti. Ne mogu odbiti. Moram se složiti, ne mogu odbiti. Evo ljudi, prolazimo kraj. Ovo je kako se spora kola uzbrdo kad idu. A gledaj, neonki ubijaju u oči. Men se počeo po pušiti. Crni dim. Tako je. Crni, ko u onom prvoj epizodi, crni dim mi se puši. Ja mislim da je to će... Ne! Sam malo nisam ispo iz črke. Vidit ćeš u videu kako sam na 2 točka bio. Ako i koliko gledaš ove videe. Polagno da gledam. Pogledaš, ovdje je neko, bilo bi ekstra da napravi ovako neki, kao, ukucaš kao rejs, za utrku, ali s ovim spiralama i tako nekim rampama. I to. I ljudi, mi se trudimo da snimamo svaki dan, ali morate malo to isprotiviti, ipak morate se i subscribe-ovati, barem like, ne morate ni share. Ne morate dati share. Dobro, nama je važno da lajkujete, da gledate video i ne morate imati ni kanala, jel? Da. Ono, sam da nas neko gledao. Bilo ko neko dijete od 5 godina. Znači ja sam tu prvi. Kad sam ja negdje gdje je checkpoint, ali drugi ne vidim. Koji si checkpoint? 23. bog te pa neka ograda gor, ne znam kak se popije. Ja 40. Ja lupio sam od nešta. Da, jesi prošao kroz onu ogradu možda? Ne znam, vidjet ćeš u videu kako sam ja prošao kroz onu ogradu. Nenormalno. Pa da, prolazim sve gdje ti idem oko zgrada. I ovdje po plaži već malo. Pa gdje je možda se? Ja po plaži tu. Ja olupio sam se. Hoće li se zapalit? Neće, dobar sam. Evo Brnjica. Iz prošle epizode. Brnjica. Htio sam ubaciti sliku u prošlu epizodu, ali se nešto zbagalo nenormalno. Kako ti? Pa od Brnjice. Sad skonto i sad sam našao. Tek sad, koji si checkpoint? 23. dan. Znači evo ja sam na zadnjim checkpointu. Znači ja sam pobjedio u prvoj trci, idemo u drugu trku! Jel boga? Jest. I evo nas ljudi u drugoj trci, tu je
tu je moj Elegy, tu je njegov. Jester! Znači gledaj kakav dobar paint job, znači. A u tebe dobar, to je njegov Elegy iz prošle epizode i moj iz prošle epizode, ali nema veze zato što su odlični. Jel' tako? Nabuđit će Nadin još auta pa ćete vi vidjeti kak je Nadin imao auto. Glavu prednju gumu dimi se. Ne znam ja... Aj kreni Allah, evo. Ja krenu prije. Meni nešto baguje ovu. Sad, nema nika. Vidio sam male partiklze. Inače, u ovoj igrici je brži Elegy od Jestera, ali Nadin je onako... Da, on je se zabio tamo negdje. What the hell is that? Ne! Fuck. Ja sam se malo zabio, ali nema veze. Brzo ću se ja vratit, nije meni problem, jel' tako Nadine? Da. Da, čekat ćete. Dao, jao kako driftanje tu, u tim krivinama. Ko ti dalje? Jao, profulao sam checkpoint. Ja sam shvatio, ja gledam gore nešta piše. Ja gledam neko završio utrku. I odo ja. Ima neka angela dulina crta gita. O, jesu sporavo kola idu samo 180. Koji checkpoint? 17. Okej. Kak ja peću? Pa ti snedi je sport. Da li mi javi semafora ili nešto od tebe? Ma da. Vjerujem ti, Nadine, vjerujem ti. Inače, malo je podržao trka 49 checkpointa, ali moramo se, ovo je samo ovako, ove 3 trke su zagrijavanje za onu zadnju trku. Da. Ja, dobro. Ima ljudi kratkih trki. Igrat ćemo nekad i kratke trke, pa će biti duža epizoda. Da, nekad ćemo igrati. Ima neki od 5 checkpointa, 9. Da, tako prošeno do 20 checkpointa, to je za nas kratka trka. Ovako sve preko 20 je, nakon oskrenji su ove sve trke do oko 80, do 80 checkpointa su oskrenji trke. Do 80, 99 je brate duga, ali dobije se puno novaca. Da, ima neko za 1 milijun. A dobro, možeš ti zaraditi na toj trci za 600.000, radiš 1000 puta tu trku, imaš najbogatiji si na serveru. Da, inače ovdje se mogu kupovat kuće na serveru. Ja imam jednu ranju, onu Sanfieru, ali nije baš nešta. I kada završimo trke, nećemo prestati snimati GTA San Andreas, znači nekad ćemo se zezat na sampu. Da, zezat ćemo se na sampu. Možda nekad nađemo drugi server, pa i tu snimamo. Da. A bit će i detranova. Znači sve što možemo snimiti na nekom serveru ćemo snimiti, znači. Evo ja sam završio ovu trku, ovu drugu trku, idemo u treću trku i završnu. I evo nas u trećoj trci, znači ja sam uzeo sada njegov auto, on je sačuvao moj, onda on je uzeo moj da ga vuče. Da, zato što je ovo auto dosta sporije, a vidjeli ste Nadinov skill za vožnju, tako da vidjet ćete kako će ga pobjeći s ovim autom. Ti si stvarno Nadine sport.
Znači, kako ću ja sam... Ne! Ne, proletio sam. Ne! Ja sam proletio skroz. Ja! Aj sačekaj me ako si muška. Ne, ponovo sam se zeznuo. Jaj. Znači, ovo smo igricu. Ovu smo... Šuti! Ovu smo igricu. Ovu smo, ja pričam i zalupim. Ja pričam i zalupim se. Ovu smo utrku. Inače, ovu smo utrku igrali u prvoj ovoj epizodi. Ovu smo utrku igrali u prvoj epizodi. Da, gledajte po... Ali zato što ovo treća utrka u ovom Los Santosu, tako da ćemo nju igrat za tu. Fuck, nema nitra! Nema! Zaboravio, nema već. Pobjednički auto! Ćao! Ćao! Vidimo se u sljedećoj epizodi! Jej! To, Serbijane, to!